Znači misija počela. Još 3 i po kilometra. Nabore da. Da, da. Ja, pitaju me na poslu gde ćeš likvidati, nagučao sa još jednim bratom da pomognemo ovom drugom. Šta ćete da pomažete? Rekao da krademo drvo. Rekao ja ću da pazim na šumar. Put, to je novo, a nije novo. Continue for 1 kilometer. Ja koliko sam njega shvatio, to kao neki novi put. Pa možda su neki deo na kraju... Napravili, da. Jest. Opa. Opa. Ovo je bilo... Ne mogu da šaltnem upravo. Ovo je bilo ko u Alpima kad sam išao. Ove Vesnine rođake je već ima koza pa se područno pita me njen muž maturi doktor ima već 70 godina dermatolog kaže kako ste došli čime ste došli a ja pokazujem na punta reko ovim ma ne, ne kaže dobro nego do Ženeve čime ste došli a oni svi po 3-4 automobila ispred tih kuća, znaš, te džip im je za zimu, za taj deo od grada do gore, do Alpa, pa, evre, ljudi, evre, malo realnosti. In 300 meters, turn right. Vidi kako da... Znači, ono kao kako zamišljaš. Take the next right. Znači, ovdje idemo desno. A i ne možemo. Sjaj. A dolazimo u... Dalje nećeš moći. Šta te sad ovde zanima? Ništa, ajde. Kad dođu ovi novi ovde, da se sve što snimaju. Ja ovde 50 godina ne znam šta da snimam. A dobro, tebi nije zanimljivo, nama je zanimljivo. Ali kaže, nikad nije vozio ovako uzbrdo kao sad. Da mora u prvu i... Ima dve liče da se gadne, da padne jaka snika na ovo se teme, da pada snika. Da padne snega gdje nam je sam tamo. To mi priče Iva, ovaj pokojni komisija ovde. A ja nikad nisam išao sve strane. Tu je nekad bio zemljeni kut.
Pa vidi se na u ovom zadnjem delu da je novi asfalt. Ja sam se pitao šta se dešava sa drvima i sa građom, zašto nema. Neke moje snimke, ali ja to puštam svi da vide. Nešto pustim da svi vide, mislim, dobro ima i tako. Te se borio drug Tito 14. godine, pa šta sam još stavljao? Ovde se bori? Ne, baš ovde, nego na drugom kraju. Pa dobro, ali... Na Dučevu, a ovde je bila Drinska drugog poziva. Treći, drugi poziv. Čekaj, znači ovde se bitka vodila, to je onaj prvi njihov upad preko Drine. Drugi? Drugi, prvi je bio Cer. A Cer, da, da. Čekaj, ali pričamo isto o 914. Da, da. Znači, prvo je bio Cer, mada su oni krenuli ovde, došli su tu do Loznice i podnožje Gučeva, ali Cerska bitka završena, pa su se i oni vratili. A ovde je bio 15. korpus, a Tito je bio u 13. korpusu, 42. E sad, koliko se to dalje zanima? Ajde, ajde, priča. 6. 7. uve zaboravim te datume, oni su trebali da krenu jednog datuma, pala je jaka kiša, Drina je nabujala i nisu mogli, ja snimao je to kad počnem da lajem se da sve, nisu mogli da pređu, pa je za dan odložen, zato brkam da li je 6. 7. 8. uglavnom oni su prešli ovde kod Brasine, tu je železnička stanica Brasine, tu su prešli, popeli se ovde na Gučevo, bila je kao neka odbrana i tako dalje. Međutim, to su omlatili tamo negdje 13. 14. su zauzeli Crni vrh, pa su onda sišli ovo ovde i sad imaš ovde dosta rovova, svi grudobrani koji su okrenuti na dole, imaš tamo jedan ispod, imaš ovde jedan dugačak koji su sad malo ovih poravnjali kad su vukli drva, imaš ovde još njih nekoliko i ovde ima dosta rovova, oni su okrenuti ka Srbima. Tu su bili, ajde da kažem, od 18. pa do 22. septembra, kako koja knjiga, drugi datum. Uglavnom, Srbi su napali od ozdo, prva artiljerijska priprema, provalili su tačno između moje vikendice i tamo da je Mika, znači prva i zadnja. Ovde su provalili. Razbili su ih i zauzeli su ovo, posle toga, sad to je druga priča, malo su, jedan je malo usro motko, bože moj, pokušali su da zauzmu Crni vrh, nisu uspeli. Onda su ovde bili do početka novembra. Odavde su malo vršili prepade, zajebavali braću Hrvate. U početku ovde je bio 15. korpus, znači praktično Srbi protiv Srba, preko Drinske Srbi s ovim Srbima. A do tada drug Tito je bio kod Dade Kurjačica, to je tamo dole. Negde čini mi se Lešnica, tako nešto, tu je negde Dade Kurjačica. A pošto je ovde malo toga krenulo naopako, da ne kažem ti bezobrazni, kvarni, prljavi Srbi, su tako sjebali jednu njihovu brigadu. Da su molili da je vrate nazad i više nisu je stavljali u borbu, ali ono što je preživjelo bilo je demoralisano. Satrali su. Ne sjećam se da li 72. ili 80. Imam to sve zapisano od koga je prošlo oči. Uglavnom sjebali su ih. I onda kao pojačanje poslali su 13. koja je prešla kod Kozluka. Došla ovde na Crni vrh, je stigla 23. septembra i onda je krenula redom iz Gučevo. 15. korpus je išao sve dalje. Mislim da su oni držali veliku malu Bobiju, Carigrad i tako to. A Eminove vode i Kulište, do Kulišta bili su braća Hrvati. A odavde kad se krene ima jedna čuka, to je zadnje da su zauzeli, to je na novim katama, kota 765, na starim, Orlovača, na starim katama. Tu im je bilo zadnje dok su stigli. Onda ima kota 708, tu je bio Draža, a Tito je bio ispod. I imam jednog drugara koji se pali na Dražu i kapetirano pošle da sere. Rekao, jebu te Draža, Tito je bio na 50 metara od njega i on ga promašio. A znaš da je nosio naočare i je bio ćorav. Rekao, to da je bio slepo, svi znamo, jer je kako je prošao u drugom ratu. Znači, kotu 708 su držali baš Srbi, ona je bila ključna. Dok to nisu smlatili, nisu mogli da zauzmu sve ostalo. A onda imaš Eminove vode i onda kasnije od Eminovih voda nadalje sve su bili mešani, s jedne strane mi, s druge strane oni, do Kulišta. A to ti, Boga mi sad dali da krenemo, pa imali bi 3 sata peške da idemo. Pa 3 sata po 6 km je 18 km. Nemoj, smanji malo. Smanji, nije 6. Ja računam da je nizbrdo. Ideš uzbrdo, nizbrdo. Da, da. Četvrto brdo odavde je kota 765. Znači, sad da se popnemo na ovo sedlo ovde.
se penjemo prvo brdo pa siđeš, pa drugo siđeš, treće siđeš, pa četvrto se popneš, to je zadnja njihova stanica. A odatle su napadali kotu 708 koji je preko puta njih. Znači gledaj se ovako. S tim što je 708 niže, ovo je 765. I ima neki hrvatski časopis Vojna povijest, da vidim dok je stiglo ovo. Na ovoj, kako se zove, 765 bili su, hajde na Orlovačni, u stari karton. Bio je Osječka pukovnija. I oni su hrabrim napadima 14. i 15. oktobra jurišali, zauzeli, razbili Srbe. Posle ta 14. i 15. oktobra, na toj padini ispod kote 708, izbrojeno je 900 njihovih leševa. Zato kako su ih razbili, nisu ušte pomerili. Tek kad je krenulo da radi početkom novembra teška artiljerija, Merzeri 240 mm, evo ti ga ovdje, zreknem jedan. Onda su uspeli da slomi, u to da mi je došli nas. I tako napred je vaša da je gomila predajnika? Gledaj da vam s one strane kako ćemo biti moto. Dizel agregat. Ovo je kabel stvarno što sad vuče struju. On ako može 5 kW da povuče u vrglavu. Agregat, on je to krenuo da analizira, razumije se u to. Izlaza strana preko 40 kW. Ali šta će im tolika snaga? Pa nisu imali ljudi. A nema. Evo kurton. Evo ti ga sljedeći dole. Kupili su one vojni agregat SMB na dva točka i teledikla. Bolnica je bila na Kadinoj glavi, to je na 2 km od Eminovih voda. 1. oktobra bile su teške borbe i navalila braća Hrvati i Jeliga. I bilo je dosta ranjenih i ona je tražila da pođe na položaj da ih previja, vide komandant bolnice i rekao da se vrati nazad, kaže pada kiša, kriza, nemoj da sad idete tamo. Sutra dan ujutro ustane, pogleda vojnici bolničari sede oko vatre, na njima, pitaju šta je bilo s njom, pa kaže jutro se popila čaj sa nama i otišla na Eminove vode da previja. I kaže ispričano je, kaže kako je te noći sanjala, da je stoji ispred dve iskopane prazne rake. A čuje glas svoje majke, kaže, Darija, kaže, šta si došla ovdje? Pa kaže, došla sam da pomognem braće Srbima. Pa kaže, šta je ovo ovdje? I majko je ponovi, kaže, čuvaj se Darija. Kaže, a šta je ovo ovdje? Kaže, Darija, čuvaj se. I ona je došla na, ovdje piše na ovim spomenicima da je poginula na koti 708, tako nešto, Eminovih voda. Ona je poginula na desnom odseku Eminovih voda. Igra slučajnosti. 1. septembra na Eminovim vodama na koti 708 ovi su tako napadali da je negdje oko podne poginuo major Vojin Protić. A igrom slučaja on je pradeda mog kolege sa fakulteta. Tako da mi on dao da iskopiram i telegram koji je poslat njegovoj udovici i tako dalje. I pošto je bio ključan položaj, borbe su se vodile, ovi su poslali sa desnog odseka majora da zameni ovoga da preuzme komandu, jer je tu bilo jebeno, ajde ovi ovdje mogu da se snaću. Ona dolazi, zatiče kapetana, adjutanta ovoga majora što je otišao, to je bio drugi
oktobar ujutru. Pita ga da li možda previja ranjenik. Jer sad čekajte, moram da obavesti majora. Ulaze u Zemunicu, telefoniraju, tog trenutka granata zlekne i oboje ubije. I oboje su sahranjeni u dva groba, jedan pored druga. Tu? Gdje smo? Tamo. Ne, tamo. A sad su im kosti ovdje. Aha. Jel to je ono što sam ti rekao, skupili su koga su se setili. Pored bolnice bilo je i grob. Tu su i sahranjeni ovdje, znači nisu tu dvoje sahranjeni. Pa nisu mogli forenzikom ni da utvrđuju nego sad. To je bilo onaj jebeni nadal. Jednih i drugih, i srpskih. Donesem kuće i jednog dana opet bio doko, sedem da čistim i da gledam. I srpska mauzerka i njihova manliherka. Dve čaure nađem, rađene su u istoj fabrici, Gero Grot iz Beča. Kaže, ide kamion, ode kamion i samo čuješ iza brda bam, bam, bam. On svako komu se zamerio stavio pre rata, kamion. U kamion i sve ih lično, nije on išao pred vod, nego lično ih pobio sve. Znaš ti kako je to kraj Nikola? Crnogorski kraj. Ovo mi se mnogo sviđa. Zašava. Sad se mi ima maša. Jel pošalje nego šta? Te koji smo se zamerili, proglasi za barektar. Onda ih pošalje u borbu, oni prvi izginu. Koji je nas? A oni svi srećni, ba, da. Ja bar jak tad. I, na celu. Daj, daj. We'll be right back.
ladno duboko kreće se lađa francuska sa pristanika. Pa ulažimo kao da smo oslobodili kontakt. Moji drugovi, drugovi srpski vi. Ti stvarno ćeš unutra? Vidi koliko je matrica, vidi kako. Daj bre, Nikola, molim. Ti hladno, stvarno? Evo ima sjedić, ajde. Aj. Imaš i jastuč. Evo jastuč. Ju Bože. Ti si baš zimogrožljiva. Nešto mi tako danas. Dobar dan. Dobar dan. Nešto mi tako danas. To su ona dvojica sa Jarekom. Uvatili to Jarekom. Pa ne, nismo brže, ali... Ona je rekla da su te kolenice male. A jel jedite vi kožuru od kojeg? Da. Stvarno, možeš? Ja ne imam ulogu. Hvala. Bez vode pijete ti se. Tako je, tako je. Mahni to silno udara svim moj.